Iz opštine Žitište je obećana pomoć. I onda je to počelo da gori i ja sam osetila da puca plafon. Sreće pa smo mi bili budni da smo prespavali, ko zna šta bi da ujutru bilo. U Radojevu ispravna voda za piće. Priče da ćemo ostati bez vode, ali normalno, ništa se neće uraditi bez adekvatne analize i da se to 100% ispita. Obeležen dan maternjeg jezika. Ovaj važan datum obeležava se svugde u svetu od 99. godine, a cilj obeležavanja jeste promovisanje jezičke, odnosno kulturne raznolikosti. Dobro večer, poštovani gledaoci. Moje ime je Sanja Nikić. Vi pratite informativnu emisiju Dan. Porodica Protić već 6 godina nema struju, a pre nekoliko dana zadesio ih je i požar i sada ova porodica ne može da se greje. Onemogućeni su joj osnovni životni uslovi. Predsednik opštine Žitište Mitar Vučurević u ime opštine obećao je pomoć ovoj porodici i rekao da će problem biti rešen najkasnije za 7 dana. Požar koji je zadesio porodicu Protić iz Žitišta učinio je da sad, pored struje koju nemaju već 6 godina, nemaju ni uslove da zagreju prostorije, niti da normalno žive. Ova četvoročlana porodica našla se u velikom problemu i egzistencijalnoj krizi. Otac koji ne radi, majka koja ide po pozivu i čisti po kućama i 2 srednjoškolca koja i pored loših životnih uslova imaju vrlo dobre rezultate u školi. Više su nego dovoljan motiv da se ovoj porodici pomogne, što su čelni ljudi opštine Žitište i preuzeli na sebe. Ali da krenemo redom i od požara koji je bio poslednja kap u prepunoj čaši. A kako je došlo do požara? Pa to je bilo kad je onaj vetar jak i duvao i valjda je varnicu odno iz odžaka na gredu, jer tu imaju onaj kao sušara gore. I onda je to počelo da gori i ja sam osetila da puca plafon. Sreće pa smo mi bili budni da smo prespavali, ko zna šta bi da ujutru bilo. Dobro, to znači da je taj gornji deo kuće, odnosno tavan, izgoreo? Da, glavna greda i još jedna poprečna što ide, a to je jako rizično. Pa stanje sa kućem i sami ćete vidjeti da je kritično, to je nagorela glavna greda koja je sad rizično, znači puca plafon i dalje, bojimo se da ne bi palo deci ili nama na glavu. Snalazimo se, eto kako se snalazimo. Kažete mi, kako je stanje struje, je 6 godine, kažete, isključena? Da. Šta je sa tim, kada će to biti rešeno? Ne znamo ništa. A kako se grejete? Zasad se grejamo, dobili smo palete. Ovih dana smo dobili palete, su nam donirali i na to se pomalo grejamo, ne smemo da ložimo jako, da ne bi ponovo došlo do požara. Vi živite ovde sa suprugom i 2 sina? Da. Kažete mi, kako je onda deci ovde kada treba da uče, hladno je, kako oni se snalaze? Uče pod svećama i pod lampama, imamo od Kineza, kupujemo svaki dan baterije i pod tim uče. Kakvi su učenici? Vrlo dobri, oba dvojica. Kakvi su vaši planovi za neku budućnost? Šta vi očekujete? Pa ja očekujem da se reši taj problem, da više iziđemo odavde. Kažete mi, ste zaposleni, vi i muž? Ne, primam socijalnu pomoć i dečji dodatak, a ja radim ovako privatno po kućama, spremam kuća, suprug je moler. Evo, mi smo malo pre bili kod predsednika opštine, ona nam je dao obećanje da će vaše pitanje biti rešeno najkraće za 7 dana. Šta vi mislite o tome? Pa daj Bože da je tako. Andrija, kaži mi, kako je učiti kad nemaš struju? Pa po lampom, inače učimo preko dana kad stignem. Dobro, ovde je prilično hladno i to ti verovatno smeta. Pa da. Dobro, da li očekuješ da će ovo pitanje biti rešeno u skorije vreme? Pa, mislim da. Dobro, a koji su tvoji planovi za budućnost? Da radim kao za kuvara. Po rešenju da daje tu u kuću, ako su već običali, da se svim odavde. Nema ni druge, u sad. Kome ste se još obraćali za pomoć? Pa, i socijalnom i... Prosto i predsedniku i... Ja se iskreno nadam i predsednik opštine Žitište obećao da će vaše pitanje biti rešeno u narednih 7 dana, tako da se nadamo da će to i da se desi. Pa nadam se i ja, daj Bože da bude tako, kako je on rekao. A po saznanju da je došlo do da tako kažem, nesreće, ja sam kao predsednik opštine 2 člana veća angažovao da prvo odu i vide
kakvo je stanje. Dakle, oni kad su se vratili su bili zaprepašćeni onim što su videli i predložio sam im da se nađe privremeni smeštaj. Taj privremeni smeštaj, pošto opština ne posjeduje nikakve stanove ili objekte slične namene, mora biti iznajmljen. Do juče se nije uspelo doći do rešenja. Nadam se da to neće potrajati duže od 3-4 dana, s obzirom na to da me je i prekriče osoba koja je zadužena ispred veća kontaktirala i rekla da je tu otprilike rešenje na vidiku. Ja bih samo molio da ono što je važno u ovom momentu, da to nije tako jednostavno rešiti i da se strpe oni koji su da tako kažem, nesreći ili ih je zadesila ova nepogoda. Ono što sam ja predložio Katici Protić je da se nikakvo renoviranje objekta ne radi. To zatvaranje nekih i rešavanje nekih problema koji će biti privremenog karaktera ni pod tačkom razuma ne dolazi u obzir. Dakle, mi ćemo se angažovati da im nađemo smeštaj, da oni kao porodica mogu normalno da funkcionišu, taj smeštaj neće biti bilo šta u smislu da ajde sad samo da se nešto zbrinu, da mam posla, to je porodica koja mora da funkcioniše, mi ćemo da nađemo adekvatan smeštaj u zakup kroz institucije opštine, na prvom mjestu Centar za socijalni rad, ćemo probati da rešimo neke probleme kako bi oni mogli da servisiraju troškove koji će im proisteći iz onoga što će boraviti u tom objektu. Dakle, nije jednostavno, malo strpljenja, bit će to u narednih nedelju dana najkasnije rešeno. Nekoliko lokacija koje smo mi već tražili nije došlo do rešenja, nismo mogli da se dogovorimo, tako da nije u pitanju sad cena, nisu ovde kirije prevelike, nego je u pitanju što neće da izdaju, a porodica mora da funkcioniše, tako da ćemo to rešiti sigurno. A da mi sad neki novac koji pitanje na koji način možemo da opredelimo, pošto oni nisu jedini. Dakle, jedno 50 porodica ima sa sličnim problemom na teritoriji opštine Žitište, dakle, to mora biti neko sistemsko rešenje, da ne bi, sad ćemo ovom da učinimo, onom nećemo da učinimo. Znate, to su opasne stvari, ja neću sa tim da se igram. I mi ćemo ovoj porodici pomoći, na taj način, kako sam ja i Katici rekao. Prema onome što smo videli i čuli, možemo konstatovati da je situacija jako loša, ali isto tako i da predstavnici opštine Žitište neće dozvoliti da ovaj problem ostane nerešen. Selo Radojevo na krajnjem severu Banata jedno je od retkih naseljenih mesta koje ima ispravnu pijaću vodu. Kolega Milan Đastupar je tragom ove informacije istražio tvrdnje meštana gore pomenutog sela. Lep i sunčan dan na krajnjem severu Srbije, na krajnjem severu Vojvodine i Banata. Naša ekipa našla se u mestu Radojevu, a samo jednim jedinim povodom, a to je da proverimo da li je tačno da oni jedini imaju ispravnu vodu za piće, i to vodu koja potiče sa Karpata. Sa nama je i Nena Becin, sekretar mesne zajednice Radojevo. Neno, koliko su ove priče tačne? 100% tačne, znači imamo čak i priču i znam iz svojih ličnih iskustava, ljudi iz obližnjih sela dolaze balonima po vodu. Znači, može da stoji po mesec dana, nema nikakvih primesa, pitka i dalje, bez boje, mirisa i ukusa. Ono što je jako važno da napomenemo jeste da ovo nije neki marketinški trik, da ovo nije turistički neki, da kažemo, potez. Ovo je priča koja je validna, koja je proverena, voda je zaista, žila je sa Karpata. Jeste, žila je sa Karpata, to je nekih 45 km udaljeno od našeg mesta. Tu žilu su otkrili davnih 60. godina, koristili smo vodu sa česama na ćošku svakog sela da bi posle bili hidrofori, a tek 80. je urađena pumpa prva, zatim druga i na kraju ova treća pre 3 godine, koju se nadamo da će uskoro početi sa radom, još neka tehnička ispitivanja i onda će biti, inače ona isto pitka, ali je ostalo nešto formalno još da se završi i samim tim će biti puštena u vodovodne mreže naših meštana. Evo, mi smo čuli, odnosno dobili smo informacije da je u planu da se ova voda sprovede i u ostalih 5 naseljenih mesta opštine Nova Crnja. Mi se nadamo da će tako biti, ali tu prethodi razno razne ispitivanja, znači koliki je kapacitet te žile, tih jezera ispod zemlje,
tako da će verovatno javno komunalno i opština u saradnji sa njima sprovesti to što su isplanirali i planiraju do daljnjega. Ali uvek postoji ono, ali kažu da meštani Radojeva negoduju takve stvari zato što žele da ostane njihov brend, da ostane njihova voda sa ličnim pečatom. I to je tačno, znači već ima ono neke priče da ćemo ostati bez vode, ali normalno, ništa se neće uraditi bez adekvatne analize i da se to 100% ispita. Nikome nije u interesu da ljudi ostanu bez vode, bilo to Radojevo ili bilo drugo koje mesto. Ova vodonosna karpatska žila kao prirodni resurs trenutno snabdeva 800 meštana sela Radojeva, a čelni ljudi opštine Nova Crnja imaju u planu da vodu dovedu i do ostalih naseljenih mesta ove opštine. Pa ja se nadam da bi to tako moglo da bude, pošto je i zaposlenost u pitanju, znači moglo bi nešto da se uradi, ali ipak su mi malo selo i mala opština. I neka mala fabrika vode? Pa možda i neka mala fabrika vode, ali ako je u planu proširenje seovoda za celu opštinu, onda ta fabrika već ne bi mogla da, ta žila ne bi mogla da zadovolji kapacitet te fabrike, možda, sve to pitanje, ali ne bi bilo loše u svakom slučaju. Neno, za kraj možemo da konstatujemo da meštani Radojeva piju evropsku vodu. Pa čak i bolju. Meštani ovog banatskog sela nadomak rumunske granice velikog su srca i nesebično su spremni da svoju vodu daju i drugim mesnim zajednicama opštine Nova Crnja. Tragom priče da je voda u Radojevu jedna od najkvalitetnijih voda u okolini i da potiče sa Karpata. Evo, nalazimo se i u domaćinstvu porodice Lazić. Probali smo vašu vodu, zaista da kažemo da prija. Sad nam vi kažete koliko dugo koristite ovu vodu i da li su te priče tačne? Pa tačne jesu, 100% su tačne. Koristimo ju od uvek. Sad je još iznovljen ovaj vodovod i sad je još bolji kapacitet vode i mislim, bolja je voda, jel? Cevi su novije, sve je doteranije i to je to. Kažete mi, da li smatrate da će ovo biti dobar, da kažemo, ekonomsko-finansijski potez sela Radojeva da se voda eksploatiše, da se napravi možda jedna mala fabrika vode ili da se, na primjer, ova voda, da kažemo, da i ostalim naseljenim mestima opštine Nova Crnja? Pa ne može da se ne da, bili bi egoisti da ne damo ljudima vodu, mislim svako ko ima imalo pameti dozvolio bi vodu i hleb, to je za mene osnovno, ali mislim flaširanje vode uopšte ne bi bilo loše, to bi čak i eto zaposlilo bar 10 ljudi od koji bi imali svoje plate i radili, jel? Eto, ako ništa, doći ćemo Radojevo još koji put da probamo ovu vašu vodu i da posetimo selo nadomak Evrope. Morat ćete doći. U svakom slučaju, hteli, ne hteli, ali doći ćete sigurno. Pa, kažite mi, da li je zaista ova voda toliko ispravna, toliko dobra i da li je tačno da podmlađuje? Da, tačno da podmlađuje, jako dobro. Ja mislim da na daleko ovakve vode nema. Koliko dugo pijete ovu vodu? Pa pijemo već dugo, od kada je postavljeno ovaj vodovod od onda stalo, nikakve problema nije bilo. Šta vi mislite o tome što će ova voda uskoro možda da bude izvor prihoda za selo Radojevo, što će možda ovde da se napravi jedna mala fabrika vode i što će ova voda biti eksploatisana u pet okolnih sela opštine Nova Crnja? Pa šta mislim, to je investicija jako dobra i da za svi nas to će da bude jako dobro. A možda bude i turistička podloga da neko dođe da proba vodu? Najverovatnije da može i trebalo bi tako da bude. Mi možemo da konstatujemo još jednom da meštani sela Radojeva piju evropsku vodu. Da, evropsku sigurno, najbolju evropska voda. Hvala vam. Hvala i vama. Živjeli. Bila je ovo jedna kraća poseta naseljenom mestu Radojevo, koje osim zanimljivih priča o vampiru Milošu i nekih drugih, ima dobru i kvalitetnu vodu za piće. A vi ako želite da se uverite u verodostojnost mojih reči, dođite u ovo mesto, jer ovde ste uvek dobrodošli. A u prostorijama kulturno-umetničkog društva Pete Fišandor u Mužlji obeležen je Međunarodni dan maternjeg jezika, koji je realizovan kasnije zbog neplaniranog raspusta. Deca iz vrtića Snežana i Alisa u zemlji čuda predstavila su program koji su vredno pripremala.
Na inicijativu i organizaciju udruženja žena Ženske inicijative iz Zrenjanina u saradnji sa predškolskom ustanovom Zrenjanin, odnosno s vrtićima Alisa u zemlji čuda i vrtićem Snežana u Mužlji sa saradnicima i prijateljima iz Gradske narodne biblioteke Žarko Zrenjanin, obeležen je po treći put Međunarodni dan maternjeg jezika. Ovaj važan datum obeležava se svugde u svetu od 99. godine, a cilj obeležavanja jeste promovisanje jezičke, odnosno kulturne raznolikosti i davanje u stvari akcenta na maternjem jeziku svakog naroda. Ovakvi programi su veoma važni, odnosno ovakve manifestacije su važne da se održavaju još u predškolskom dobu, pa znači bilo bi dobro da se održavaju i kod dece u osnovnim i srednjim školama. Ovaj Međunarodni dan i opšte obeležavanje je važno u našem društvu, naročito znači u Vojvodini, s obzirom da kod nas jeste karakteristika ta neka kulturna, odnosno jezička raznolikost. Deca oba vrtića sa svojim vaspitačicama pripremila su lep i prigodan program. Ono što je važno reći da je program održan, odnosno obeležen je, znači dvojezičan je program, znači na srpskom i na mađarskom. Deca su izvela program u prostoru kulturnog umetničkog društva Pete Fišandar u Mužlji. Igrom, pesmom i recitacijom predstavili su se na najbolji mogući način. Svake godine obeležavamo dan maternjeg jezika i učestvujemo radi u toj priredbi sa decom i sa drugim decom iz drugih vrtića, znači na drugom jeziku. Deca se lepo uklapaju, lepo se spremaju i rado učestvuju tim priredbama. Imam utisak da im se jako sviđa i nadam se da ćemo i u buduće učestvovati i dalje obeležavati taj dan što je nama lep i da se susrećemo sa ostalom decom koji govore razne jezike i negujemo prijateljstvo i rado ćemo učestvovati i dalje. Udruženje Ženske inicijative iz Zrenjanina svakom vrtiću poklonilo je po knjigu. Negovanje maternjeg jezika je od izuzetnog značaja za multikulturalnost. U Vojvodini su službeni jezici srpski, mađarski, rumunski, slovački, rusinski i hrvatski. Opet je Persu super akcija. Dođi! Nova akcija u Persumarketima. Sitan sir Belkino, 450 grama, 119,90. Dimljeni kare Delicato, kilogram, 599,90. Plazma kocke, 135 grama, 109,90. Samo u sredu. Jafa biskvit, 300 grama, 139,90. Persu. Naše nama vredno. Čast, znanje, Srbija. Vojna akademija. Prijavi se. Poljoprivredna apoteka SN Stefanov Agro, već 15 godina sa vama, od sada i u Zrenjaninu. Sve na jednom mestu, pesticidi, semena poznatih semenskih kuća, đubriva, sadni materijal, stočna hrana, hrana za kućne ljubimce, stručni savjeti, otkup poljoprivrednih proizvoda. Nikole Pašića, broj 7, radno vreme od 7:30 do 16:30. SN Stefanov Agro. Nova kompanija Corteva sa svojim dobro poznatim brendovima. Otkrite široku paletu Pionir hibrida. Iskoristite snagu Pionir hibrida i ostvarite stabilne i visoke prinose. Maksimalna sigurnost i profit u svim vremenskim uslovima. Pionir. Kompanija Corteva još preporučuje herbicide Principal Plus, Mustang,
i Arigo. Gomex u novom porodičnom magazinu. Uz kasicu brojalicu, pileće grudi, ma pakovanje kilogram 299,99, smrznuti kroasani 900 grama 99,99, krem Nutella 750 grama 469,99, Don Cafe Moment 200 grama 199,99, štapni mikser i blender Delimano 2599,99. Šešir na krivi, lakše se živi, vaš Gomex. Orezivanje voća najčešće se vrši u drugoj polovini februara. Za radio televiziju Santos, Petruša Ivanov, voćar sa dugogodišnjim iskustvom, objasnila je kako se orezuje voće, a tom prilikom ukazala je i na najčešće greške. Obično druga polovina februara za voćare je važna zbog orezivanja voća, a ona je ključni faktor za dobar rod. Petruša Ivanov, voćar sa dugogodišnjim iskustvom iz Zrenjanina, objasnila nam je kako voće treba pravilno orezati, a pri tome je ukazala na najčešće greške koje se prave pri ovom poslu. Rezidba se obavlja od momenta, može da se obavlja od momenta otpadanja lišća do kretanja nove vegetacije. Znači, čitav zimski period može da se vrši rezidba koliko temperature ne padaju ispod nule. Ne režu se isto sve voćne vrste, znači postoje i različiti uzgojni oblici. Kod iste vrste, u zavisnosti od sorte, tako da rezidba ne može da se generalizuje. Pa evo, ovdje vi ste nam pokazali rezidbu šljive. Šta je ono što bi trebalo da znamo pri tom poslu? Pa zavisi od uzgojnog oblika. Rezidba zavisi od očekivanog roda, šta želimo. Zavisi i od klimatskih uslova. Ako je oštra zima, znači treba obaviti blažu rezidbu. Ako je blaga zima, onda treba obaviti oštriju rezidbu, da biljka ne perodi u tom smislu. Možete li nam sad ispričati rezidbu onako po koracima? Pa sve to, svaka biljka je specifična u smislu, nema dve biljke koje rastu isto, znači da im je isti raspored grana, znači ne može se to nešto objasniti u dve rečenice i da neko posle zna da reže. Znači u principu treba ukloniti biljke kod biljaka letoraste koji idu uspravno, to jest vodopije, treba ukloniti grane koje se preklapaju, jedna preko druge, treba ukloniti grane koje idu od periferije prema centru. I na što još treba da se obrati pažnja, nikad ne treba prekraćivati jednogodišnji letorast, nego prerazati, rez napraviti ili iznad jednogodišnjeg letorasta. A ako nema jednogodišnjeg letorasta, grana nam je prilično dugačka i ne bi mogla da iznese rod do zrenja jer bi se polomio, onda treba na cvetni pupoljak ili neku rodnu grančicu orezati da ne bi izazvali preteranu bujnost. Te ljudi greše. Pa vidjela sam recimo kod nekih, u manjim doduše nekim baštama, to su verovatno lajci, oni uzmu pa vežu kao kad vezuju tuju ili neki četinar protiv snega da im ne bi polomio, oni tako vežu i voćku, što je apsolutno greška jer voćku treba prosvetliti, a ne sabiti u centar. Značajna je iz više razloga, time podmlađujemo biljku, time planiramo rodnost. Recimo kad se ne bi rezalo, posebno je to izraženo kod nekih sorata jabuka, na primjer kod zlatnog delišesa, on bi prerodio u toj godini, sljedeće godine ne bi rodio ništa, tako da u smislu dobijanja željenog prinosa radi se rezidba. Nadamo se da smo vam pripremili koristan prilog i dali prave informacije koje će dovesti do dobrog roda vašeg voća. Rukometaši iz Zrenjaninskog Proletera krenuli su linijom laganog uspona, a sljedeću utakmicu igraju sa gostima u Novom Pazaru. Rukometna utakmica 18. kola Arkus Lige između gostujućeg Zrenjaninskog Proletera i Subotičkog Spartaka završena je nerešenim rezultatom 26:26. A evo šta o dosadašnjim rezultatima kaže trener Gorjan Spahić. U drugoj polusezoni imamo dva nerešena rezultata, jednu pobjedu i jedan poraz. Posljednje dvije utakmice
Pobedili smo Kikindu kući i uzeli vod u Subotici, tako da možda se kaže da smo u nekom laganom zamajecu da podižemo formu baš u pravom momentu pre završetak sezone. Evo vidimo da se momci pripremaju, šta ih to očekuje u narednom periodu, koja je utakmica? Pa prva na redu sljedeća je utakmica s Novim Pazarom u gostima, posle toga dolazi Leskovac, onda idemo u Aranđelovac protiv Šamota i kući Crvena zvezda i to je kraj prvog dela regularnog. Onda u odnosu na plasman, da li ćemo biti od 8. do 4. mesta ili od 4. ili od 8. do 12. da li ćemo biti od play kup ili play out, zavisi i nastavak. Čeka na 6 utakmica, tako da... Šta može realno da se očekuje od Novog Pazara? Pa mi smo ekipa koja je u dosadašnjem dijelu prvenstva pokazala da može da pobedi svakog i da izgubi od svakog. Tako da ne bi davao neke prognoze. Nadam se da ćemo nastaviti, da ćemo podići formu u tom nekom smolaganom uzizanju forme, tako da nadam se da ćemo nastaviti i da ćemo dobiti željenu igru pred završetak. Za završetak prvenstva, tako da. Evo, vi kao stručno lice, kakva je ekipa iza vas koja trenira i na čemu bi možda trebali malo više da porade? Pa ovo je dosta mlada ekipa, mi smo ovu sezonu faktički ušli sa 14 debitanata u ovom rangu takmičenja u Superligi, uzeli jedan veliki rizik na sebe, dosta mladih igrača, tako da treba da se radi na svemu. Počeš i od taktičkih do tehničkih detalja, individualnih, tako da ono što se kaže na svemu treba da se radimo i kao klub da se podignemo i na tom nivou, tako da. Ali nema sumnje, uspjet ćete u tome, samo rad i zalaganje i rezultati su tu. Pa tako, iskreno nadam se da će biti tako, čeka nas težak period i moramo skupiti svi snage da izađemo iz ove priče kao pobednici. Kaže mi dosadašnji rezultati, koliko ste zadovoljan sa utakmicama koje ste odigrali? Dobar dan svima, pa trenutno malo ima i nezadovoljstva. Trenutno se nalazimo u play-outu koji nam nije cilj, hoćemo da probamo da odigramo taj play-kup. Sad pobedili smo Kikindu, uzeli smo Bojo Dobiliću, odigrali smo nerešeno protiv Spartaka i Subotice, sad nas očekuje utakmica protiv Novog Pazara, nadamo se 2 boda. Šta je to možda što fali vama kao ekipi da možda imate bolje rezultate, s obzirom da ste mlada ekipa? Pa mislim da je za sad ide sve kako treba, da fali možda malo iskustva, to je neko moje mišljenje, da fali možda malo iskustva, ali radimo na tome, dobro treniramo, dobro radimo i mislim da će to isplatiti. Šta očekujete od Novog Pazara? Pa očekujemo jednu tvrdu utakmicu, jednu dobru utakmicu, borbu, pre svega, tamo isto vruć teren, ali ne plašemo se, idemo po 2 boda. Hvala vam, prijatno. Čuvar mreže rukometa kluba Proleter, Marko Gaćinović, koliko ste zadovoljan sa rezultatima do sada? Pa, kad sagledamo kompletnu sezonu, s obzirom na zacrtani cilj u avgustu, nismo zadovoljni. Mogli to mnogo bolje. Na par utakmica smo dobijene bodove, da kažem, izgubili nesrećno zbog nekog neiskustva i nadam se da ćemo uspjeti da se izvučemo do kraja sezona. Šta očekuješ od Novog Pazara? Pa, izuzetno teško gostovanje. Mnoge ekipe su kiksale na njihovom terenu, to jest domaćin bio bolji i mi se nadamo da smo u dobroj formi i da ćemo pobediti tamo. Dobro, kaži mi sad ti kao čuvar mreže, koliko sebi pripisuješ poraz i pobedu? Pa znate, ovo je timski sport, nema tu pojedinačnih zasluga niti nekih pojedinačnih uspeha, timski je rezultat, svi zajedno podnosimo i pobede i poraze i svi smo zaslužili zajedno za iste. Sa ukupno 13 osvojenih bodova, rukometni klub Proleter se trenutno nalazi na 10. mestu na tabeli. A u narednom 19. kolu Zrenjanincima ponovo sledi gostovanje, ovoga puta u Novom Pazaru protiv istoimene ekipe. Mačevalički klub Omladinac iz Zrenjanina je na zahtevnim takmičenjima u Zagrebu i Beogradu osvojio značajne medalje, a o svojim impresijama i planovima razgovarali su sa kolegom Milanom Đastuparom. Mladi Mačevaoci Zrenjaninskog Omladinca u minulom periodu imali su zapažene rezultate, kako u regionu, tako i na poslednjem takmičenju u Beogradu. Možemo slobodno reći, duga istorija i postojanja, tradicije, a Omladinac, Mačevalački klub iz Zrenjanina, beleži dalje dobre rezultate. Ajmo da se osvrnemo na ova poslednja dešavanja, kako u Beogradu, tako i u Zagrebu.
Baš mi je drago što ste spomenuli dugu tradiciju kluba, baš ove godine slavimo 130. rođendan. Imali smo ovih par nedelja unazad bune vikende što se tiče takmičenja. Prošlog vikenda smo učestvovali na dva turnira, u Beogradu na trofeju Silnom i u Poreču na evropskom prvenstvu, gde smo učestvovali kao reprezentacija. U Poreču smo, je naš klub učestvovao sa dva takmičara, Patrik Barši i Stefan Nešić. Nažalost, nisu uspeli da se plasiraju u drugi deo takmičenja eliminacije, već su nakon grupa bili obojica ispali. Treniramo za sledeću sezonu, nadamo se da ćemo napraviti bolje rezultate. Dok smo u Beogradu uspeli da osvojimo tri medalje, zlatnu medalju u muškom koretu do 12 godina Kosta Kantar, on je takođe u muškom maču osvojio i bronzanu medalju, dok je Teodora Pomorišac osvojila svoju prvu medalju baš na takmičenju, bila je treća. A prošle vikenda u Zagrebu smo takođe imali dosta dobar nastup, gde smo učestvovali sa malo većom ekipom. Učestvovali smo u svim kategorijama, to jest i u maču i u floretu, od kadeta do svih kategorija pionira, gde je Kosta Kantar takođe bio među 20 takmičara iz šest zemalja, što Evrope, tako i Azije, Katra, Ujedinih Emirata, osvojio prvo mesto, bez poraza ni u grupama i u eliminacijama, dok je Patrik Barši u kategoriji kadeta osvojio treće mesto, a Stefan Ežić bio eliminisan u borbi za medalju. Malo je falilo, ali eto, osvojili smo dve medalje na internacionalnom turniru u Zagrebu. Trener Nikola Petrović istakao je i šta ih sve to očekuje u narednom periodu. U narednom periodu se sada više očekuje domaća takmičenja, tačnije državna prvenstva, koja su mnogo bitna kako za pojedince, tako za trenere i za klub, pa ćemo da se potrudimo da se ponovo vratimo na prvo mesto na tabeli, kao što smo više decenija bili kao klub. A 4. aprila organizujemo uskršnji tradicionalni uskršnji turnir ovde kod nas u Zrenjaninu, gde ćemo napraviti sličan turnir kao što je bio u Zagrebu, dakle za pionire i za kadete u floretu i maču. Očekujemo da dođe preko 10 zemalja iz regiona i Evrope i nadamo se da ćemo se tamo dobro družiti i napraviti dobar rezultat. Kosta, videli smo te malo pre na delu kada je trening u pitanju, čuli smo da si ostvario dobre rezultate, kaži nam šta si to sve osvojio i gde. Bili smo u Beogradu na takmičenju trofej Silnog i tu sam osvojio u B kategoriji prvo mesto i u maču treće. Dobro, u Zagrebu? U Zagrebu bili smo dva puta, prvi put sam osvojio treće mesto, sa prošli put smo bili na Rapir kupu, to sam bio prvi. Ok, u svakom slučaju rezultati su dobri, kaži mi zbog čega si se odlučio baš za mačevanje, zašto nisi uzeo fudbal ili recimo neki drugi sport? Pa ne, nego moj drugar Mihajlo, on mi je pokazao ovaj sport jer nisam ništa trenirao tad, pa on mi je pokazao taj sport i svidjelo mi se i nastavio se. Dobro, da li bi ti preporučio svojim vršnjacima da dođu da treniraju mačevanje? Pa bi. Ok, mi ti želimo puno uspeha i da zabeležimo još neki tvoj rezultat. Evo, kaži mi, ti si neko ko je bio u Zagrebu, šta si tamo ostvario, kakve rezultate? Pa bili smo u Zagrebu, da, i osvojio sam treće mesto. Kaži mi, zbog čega si izabrao baš mačevanje za sport? Pa kad smo bili mali sa drugarima, smo igrali na ulici sa drvenim štapićima mačanje, pa mama me donela ovde i tako je sve počelo. Kaži mi, kada se ode na jedno takmičenje, kakav je to osjećaj? Deo, piši nam malo. Pa prvo se bojimo, a posle zbog adrenalina ne osjećamo ništa i sve je super i odlično osjećam. Trenizi su naporni malo, ali se izdržava. Pa da, moramo za kondiciju. I kako uskladiš i trening i školu? Pa trudim se sve više i bolje i tako. Šta te očekuje u narednom periodu? Pa državno prvenstvo u kadeti, juniori i seniori. Saro, kaži mi, ti si koliko dugo treniraš mačevanje? 4 meseca i jako mi se sviđa. Koji su tvoji rezultati? Moji rezultati su da sam bila na takmičenju i osvojila drugo mesto u Zrenjaninu i bila sam na takmičenju u Beogradu i nisam ništa osvojila. Ovi dečaci i devojčice, vođeni željom za pobedom i trenerskom rukom Nikole Petrovića, pripremaju se za nova takmičarska iskušenja, a viteškim stavom nagoveštavaju nove pobede. Gomex, vikend akcija. Mleko UHT s bregom 2 litra 139,99. Jaja M klase 10 komada 99,99. Šešir na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex.
Ševati, armirački pogon kod Mužljanskog mosta. Obrađena armatura 79-32. Uzengije 85-68. Armatura šipka R12 metara 72-30. Armatura kotor IR8 šipka 76-50. Armaturna mreža FI četvorka 1656-72. FI petica 2259-60. FI šestica 3228. FI 7,5 5003,40. FI osmica 5729-70. FI desetka 8957-70. Binor 84-96. Novo u ponudi. Ankeri za protivgradne mreže za voćarstvo. Posetite nas na adresi Matač Imre 2A u Zrenjaninu. Ševotim 023-533-544 i 063-516-514. Rasadnik, javno-komunalno preduzeće Čistoća i zelenilo. Širok asortiman lišćara, četinara, ukrasnog šiblja i višegodišnjeg cveća, zemlja za cveće i razna sredstva za negu i prihranjivanje biljaka po veoma povoljnim cenama. Izaberite atraktivne kalene četinare ili lišćare, a za sve naše kupce izrađujemo besplatna idejna rešenja za vaš interijer i eksterijer. Oplemenite svoj stambeni ili poslovni prostor svežinom prirode. Rasadnik, javno-komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo. Svake subote očekuje vas nova vikend akcija. Posjetite nas, Radnička BB, naselje Šumica, 562-107. Vreme sutra kišovito, najviša dnevna temperatura 7 stepeni. U nastavku sledi dokumentarni i serijski program, zatim još jedno izdanje informativne emisije Dan. Podsjetimo se najvažnijih vesti. Iz opštine Žitište obećana pomoć. I onda je to počelo da gori i ja sam osetila da puca plafon. Sreće pa smo mi bili budni da smo prespavali, ko zna šta bi da ujutru bilo. U Radojevu ispravna voda za piće. Priče da ćemo ostati bez vode, ali normalno, ništa se neće uraditi bez adekvatne analize i da se to 100% ispita. Obeležen dan maternjeg jezika. Ovaj važan datum obeležava se svugde u svetu od 99. godine, a cilj obeležavanja jeste promovisanje jezičke, odnosno kulturne raznolikosti. Pratili ste još jedno izdanje informativne emisije Dan. Hvala na poverenju.